I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moju prvu epizodu Clash Royale. Kao što vidite, u današnjoj epizodi ćemo da igramo Clash Royale. To je moja prva epizoda i to će biti moj prvi serijal na mom YouTube kanalu. Evo sada malo sam prvu rundu ja odigrao, nisam htio da snimam. Zato što to je baš smarajuće, a i ovo je light. Znači ovo će biti moj najnoviji serijal, kao što sam rekao. I možda će biti najduži, ali nije sve, kako se zove, 100%. Možda budem vam dao ovaj account ili nešto tako kad budemo neka velika arena. I evo sada smo za početak ćemo odigrati ove partije što su mnogo brze. I ako vi imate, kako se zove, neki account da imate mnogo često, slobodno meni pošaljite na Instagramu Sanel_Stevanović. To je moje ime i prezime. I da, evo sada sam da priđemo ovi mapice i pa ćemo otvarati one free chestove. Nisu free, ono su, kako se zove, kako se zove oni drveni chestovi, zaboravim se kako se zove onaj chest drveni. Terrain camp chest. Idemo još. I sada ja vas ne bi mnogo smarao, već snimam evo 2:10-15 minuta, 2 minute i 15 sekundi. I ja ću vam se javiti kad sve ovo završim. Ćao. I evo nas ljudi u zadnjoj partiji, znači ja sam evo odigrao, evo sam ovo sada da njemu skine kulu i to je to. Znači svaka partija koju sam odigrao 3 raundova sam lika. Inače imam još jači account, a njih više ne planiram da koristim. Na jednom sam arena bio 10 pa sam pao. I sve tako u krugu. Jednom sam arena 9 imam Ice Wizarda, Graveyarda, Nightwitcha. Na drugom gdje sam jači imam Elektra i kako se zove Sparkija. Pa nisam jednostavno dovoljno level da ovo ne može. Da. Moram da budem level 8. Buraz. Ok. Sad će, kako se zove, prijavite na svoj Facebook. Yes. Da vidimo ovaj klan Srbije. Ok, ne, fuck. Sad čekaj samo malo. Ljudi, koliko je da klan uđem. Sačekajte, sad ćemo mi naći u klan. Stuberi. Klan je ni za šta. Ne govorim da su Stuberi ni za šta, već je ovaj klan neko je drugi ga napravio. Da je makar klan just jedan od 10, brate, da ima. Sačekajte se malo. Ovo, silver chest, ok. Vidite kako da je na neki klana. Da, bit će, ovo sam nešto,
apsolutno. Bit će, ja ću napraviti jedan klan i tu ćete vi moći da uđete u njega. Probat ćemo da budemo što jača ekipa. Znači, brate, vidim se što duvam mikrofon. Ružno ću, ovo će ajde sve nam nije, ali ajde. Šta je? Dobro, idemo otvrti ovaj free chest. Game, jedan night i goblin, spirit goblin unlock, to giant. Sad ćemo mi da uzmemo ovaj free gold. Uzet ćemo firebolt. Uzet ćemo jednog knighta. Sada ćemo gianta da upgradeamo. Ok, ovo nema karta, pa znam, brate. Idemo ovo. Ok. Idemo ovaj chest. Opa, baby dragon. Super. I ovdje ništa posebno. Znači, baby dragona odmah ubacujem u deck. Bombera ću, u stvari, da li da bombera koristimo za spirit goblin? Ovdje bacit ću spirit goblin. Evo koji početnik može ovaj deck moj da kopira ako ima baby dragona, da... Fuck. A da, brate. To! Jej! Eto smo, kao što vidite, level 2. Sad možemo draft. Ajde. Ovako. Napisat ćemo poz za JT ko sada ćemo da vidimo ko želi da uđe. Evo, veliki pozdrav za Faruk. Znači, veliki pozdrav za njega i nadam se da će mu se svidjeti moj klip. Uzet ćemo od Electro Wizarda da vidimo je li on meni dao neke dobre karte. A i on ima 0 trofeja, pa i on je početnik ko ja. A meni je inače bandit omiljena karta, ako ne zna. Znači tu kartu što ja volim, to je nemoguće. Vidite, ona je sad preskočila log. What the fuck, ja mi baguje. Malo mi... What the fuck, ovo će mislim najgori biti klip ikad na YouTube-u. Sredila, Idemo 2 puže. Ne, 2 put je. Ali dobro, ja sam njemu više nanio štete nego u meni. I u svakom mom klipu ću pozdravljati, na primjer, evo sad ću neki reći broj koliko ću ljudi. Po 5 ljudi. Evo, ko se još javi, ja ću ga pozdraviti u klipu. Thanks. Super battle. Sad ne znam šta da ja bacim. Ako ću roket mogu sam prije, ali...
Dobre. Idemo da ispirita, malo ćemo ga zamrznuti i nemoj ups. Dobro, jedan makar preživio mi. Ako ništa. Zdaj ćemo brzo strile. Ali on je meni nanio štete, to nešto nemoguće. Plus mi još baka. Sada ćemo raketu. Ona 432. Pa 2 rakete i to će to biti. Na ovu kuli. Sada ćemo Elektra. Ja mislim da ovo nije dobra ideja, ali ajde, bandit. To, Spirit Goblin, bandit sa loko. Ovo ne mogu pustiti uću raketu. Ljudi, ja sam se sad razjasnuo. Ja sam mislim da se ja njemu skinu kulu. Da će ovo skinuti kulu? Please, to dobro je, What the fuck, šta uradi Dark Goblin? Ja ga sad skuži da je on ovdje. Dobro. 6/6 šla eliksira. Sada ćemo probati da ga pobjedimo. Idemo ovdje ovako, makar da izvučemo izjednačeno. Idemo. Fuck, brate. Šta li ih sve... Ja sam da će se moći bandit. Fuck. Da ga long ne počisti i prošao bandit. Znači sad ću se samo braniti. Idem ovdje Elektra, idem bandita, idem Ice Spirita, idem opet Spirit Goblin. Znači 6 Spirit Goblina, koja je ovo ekipa, ovo ga može ubiti. Sam da imam još eliksira za Graveyard, to bi znači bilo fenomenalno. Ovdje ćemo Elektrovizarda, ovdje ćemo strijele i da će to biti, to je to, neke prazna baterija, ali zato smo mi pobjedili. Velik pozdrav za Faruk koji nam je, bukte koliko ja već snimam. Znači, bože, super. Smo ovo odigrali partiju. Ja sam presrećan. Evo sad ćemo samo napisati kako se zove kanal. Se zove Halo, sutra mi pa tako. Šta da vam ljudi više kažem, ja ću probati da uđem u arenu 2. I to je to, vidimo se u sljedećoj epizodi i veliki pozdrav za ovaj klan Panteri i to je to, čao!